Sad šta se dešava? Biznis umesto da ide u sledeću fazu, u sledeći krug koji vodi na gore, biznis praktično ide u rikverc. Jer vi sada jedan deo ove imovine, ove obrtne imovine, vi morate da izvučete iz biznisa i da vratite nazad za zatvaranje ovih ovde obaveza. Ukoliko to uradimo, a to je neophodno, neminovno, onda se postavlja pitanje, a kako ćemo mi napraviti dalje prihode ako nemamo više dovoljno zaliha, jer smo ih izvukli iz biznisa taj novac, ako nemamo više potraživanja, kako će se to dalje desiti? I onda ulazimo u jednu spiralu gubitaka, jer kada ovo uradimo, nama prihodi padaju, troškovi ostaju slični, profit nastavlja da pada i onda to je ovo. Biznis ide na dole. To je scenario koji se dešava kada napravimo treću grešku, a to je da izvori finansiranja biznisa, sam početak, znači dinamika otplate, način na koji ćemo isplaćivati dividende, očekivanja različitih partnera u poslu nisu na vreme postavljena u skladu sa stvarnim potrebama biznisa, nego su onako urađena na pamet.